školu na Dravistima kad su sisali mrku, kad su se umlečivali, hrtnuša igrala sa ražnjem. Ne znam šta da vam kažem. Ona se kvalitetno hrani, jede tvare, živi viršli. Pa u crtovom filmu nema njenu, nema veze, ako je dobra. Pogledajte kapu. Kolika je glava, uzela je kapu ovu sa ovoga, kako se ovaj vamo gitarista? Dobijem poruk. Ne pijem i ne pušim i primjer za lagima. Ne pije, ne puši, jede ko na zadušnicama, ljudi. Njene papuče su terekne papuče. Vi da vidite to, kako ona to iskrivi. Kao kamion kad ide iz šume kad se pretovari. Ali ona je dobra, mirna, nikog ne vređa. I divna jedna žena. Ne psuje, ne vređa. Jedno divno. Ako imate još jednu ovakvu, uspavajte. Ja ne gradem. Odmah. Pozvuči veterinara. Pogledajte joj kapu, ko se rade od tamića, nema šanse ništa manje da joj stane na glavu. A dobro je ovako, fina je. Ja ne kradem i jedem svoju hranu, ne tuđu. Druže, poješ ćeš i nas. Jel ima još nešto? Smršao sam i super mi, drago što smršao. Ti si jeo moju kradenu hranu, počinem da vezmam ako radim sutra kući. Nikad bolje nisam izgledao sebi i nikad zdravi nisam bio. Ti si jeo kradenu moju hranu, ja tvoju nisam. Smršao sam top. Koliko si smršao? Pa oko 50 kila, ali mi je to... Ma kako da ne? 105 si smršao. Jesam majke, ali super mi, ja sam se borio sa kilažom. Ja da sam znao, ušao bi. E, kaj sam probušio ovoliko, majke mi moje. Ali sve što su mi poslali mogu da obučem. I sad kad čučne, vremi ispod Mercedes napolju. Sad bi ne ispada više Mercedes, mogu da čučem, opušteno. Mogu daje šta god hoće. To su izražaja, a to ti je potpuno šta da se radi. Uši i nos me prati gdje god se okrije, nema veze. Super mi. Pa ti si jedini bre tu profitirao. Skinuo si kilograme ovako. Skinuo se sa Coca-Cola, skinuo se čokolade, upoznao divnu glumicu koju niko ne zna. Znači upoznao je divne ljude, ovdje nikome ne vređa, nikome ne šutira. Ispod nasilnih kradem čarape. Ja prosto ne znam što se nisam rodio u realitiju. Kad dođem kući, tužit ću čarajte i kevo što me nisu napravili u realitiju. Hajte. Ako ima neka majica do jaja, mi je slobodno mi pošaljite. Može i čurnicu, i latinicu, nema veze, bitno nam je lepo. Hvala mi, Njene. Hvala vama.